U današnjem videu smo koristili plugin koji nam omogućava da upgradeujemo TNT. To znači da nas TNT više neće damage-ovati, već će nam davati neke specijalne efekte. Bacite like i prelazimo na video. Dejoj Marko, znači... Marko! Udavit ćeš se Marko! Ođe Sara Ćuvići, halo! Pa kako si te imao kod tebe? Ti nisi normalno, ja smislim da ću se udaviš, da ću se stavio vodom. Ja ti ronim, ja ti volim roniti, ja ti mogu 5 minut pod vodom biti bez da ti udahnem, razumiješ me? Okej. Ja ne bih volila da to testiramo, razumeš, ali dobro, nema veze. Ja sam ti kao tip, viš kog sam, na leta, evo, plikam na leta, vidi. Ti si budala. E, ajmo da krenemo, Marko, znači nemoj da gubimo vreme kao i svaki put. Uzmi me i drvo, treba vam drvo, da li znaš što danas radimo uopšte? Ovdje imamo neke ovce, trebalo bi da ih pobijamo za krevet, jer ne znamo gdje je selo, tako da kamen. Dobre, čekaj, ja moram napraviti sebi crafting table, ali si ti ukrala sebi. Znači, u današnjem videu upgradeujemo TNT-eve, tako da će nam TNT-evi davati neku specijalnu mogućnost, razumiješ? Znači, na primjer, eksplodira TNT i nahiluje nas, znači, umjesto da nam skine damage, TNT će moći da nas hiluje i tako će da ide sve bolje i bolje kako se klip bude nastavljao. Ozbiljno, Saro, to su neki opasni TNT-evi, je li skupo to šta ili... A, pa nije toliko. Kako nije toliko, Saro, da te hila TNT, tog nema u Minecraftu. Evo ga ravin ovdje, Marko, evo ga ravina, treba nam coal, treba nam sve, možemo da skočimo u vodu, a? Ne, ne bi probala. Ja sam skočio, Saro, ja sam već dojel. A uđi ima irona, gledaj koliko ima irona i svega. Čekaj, prvo da skomiš. E, slušaj, ajde ti uzimaj, da, ti uzmi, znači napravim sebi pickaxe, ja ću napravim ferns, da bismo ne ispekli ovu svu hranu. I slušaj me, stvar koju moraš obavezno da radiš je da uzimaš coal, zato što imamo specijalan recept u ovom modu i možemo da napravimo TNT mnogo jednostavnije nego ranije. Tačnije, možemo da kraftamo gunpowder. Znači, ne moramo više da ubijemo creepere da bismo dobili gunpowder, nego možemo da ga iskraftamo. Ne lažni, čekaj, evo ja imam već ovo kola. I koliko nam treba, znači treba nam, šta nam treba? Coal i šta još? Znači recept za gunpowder nam je zapravo coal plus charcoal. Tako da ćemo charcoal morati da pečemo od logova, a coal ćemo naći ovako u pećinama i to je to. Nice. Okej, ja imam već svega. Gledaj koliko irona ovdje ima. Ovo moguće. A Saro, a šta je ovo tier što se puni? E, pa tako ćemo da upgradeujemo naš TNT. Vidjet ćeš, prvo ćemo da napravimo jedan TNT pa će ti biti jasnije šta treba da radimo. Znači, slušaj ovako, uzimamo što više coala, uzimamo iron koji imamo i onda idemo gore po logove. Znači, Marko, pazi šta sada radimo, pošto smo uzeli sve materijale koje nam trebaju. Postavit ćemo odmah furnace-a i treba logove da ispečujemo i da od njih napravimo charcoal. Coal već imamo, tako da preporučujem ti da ne trošiš coala da bismo ga imali dovoljno. I onda ćemo od toga da pravimo zapravo gunpowder, da. Evo ti, znači pogledaj recept, ne treba nam ni crafting table za njega. Znači uzmemo charcoala dva, uzmemo dva coala i dobili smo gunpowder, uhuu! Ja idem po pesak jer nam pesak također treba da bismo napravili TNT. Treba će nam mnogo toga, ali će biti vredno. Evo, ja sam napravila dva TNT-a, uuuu! Evo, Saro, evo ti lopata, napravi sam lopatu pa budemo u farmu. Imam ja lopatu, ali nema veze, hvala ti. Ali ovo ti je od irona. A ti si napravio tu, super. Sad je fora kod ovoga, to mi moramo da razbijamo određene stvari da bi to upalilo. Nadam se da me razumeš. Koliko moramo razbijati? Znači, sad ću ti pokažem, gledaj ovo. Znači, mi ćemo recimo ovaj TNT da stavimo ovde, pa je sad ovo, napravila sam dugme. I šta mi, ja ga sad aktiviram? Može bilo ko. Evo ga, jel vidiš što ti piše na tu? Znači trebamo 25 stona, 50 wood logova i leaves 75, dirt. Dobro, dirta nam malo fali. Da, znači tako da u principu trebamo da bismo sad od drvo da razbijamo. I onda upgradeujemo level svog TNT-a. Nadam se da se pčela neće naljutiti što ću malo da je raznesemo što da je radim. Neće, ono ništa, Saro sam pasi da ti ne napadne. Ako krene na tebe, ja ću doći ti pomoć. Imam jasno. Okej, mislim da sam dirt achievement complete. Da, leaves je dosta, treba nam wooden logs i stone. Čekaj ovako, znači ja uzimam TNT sada i hoću da razbijem ovo. A da ja bi negi upalio, nemoj ga palit, ja bi palio. Okej, dođe, ajde, dođe ovdje pre mene, okej. Ja sam stavljam button, ti ga klikni, zato što nam trebaju logovi i leaves još uvek. Ali tam... Klikni ga. Klikni ga! Bježi, hvala. Nemoj ti tu mnogo da se nešto prenevažeš. Okej, još treba 12. Dojde da pokupim. Treba nam stone i treba nam logovi još, okej. Čekaj, stani. Beži. Aha, odlična ideja, kapiram. Užiš. Evo ga, prešli smo tier. Yes. Da. E, sad ćemo da vidimo, gledaj, vrati se nazad kod furnace-a. Sad ćemo da se vratimo nazad i da napravimo jedan TNT i da vidimo koji smo efekat TNT-a dobili sada. Mare, znači sada pravimo TNT, sad ćeš da vidiš magiju, znači koja se dešava. Oh my god, koliko smo ovoga našli, čekaj. I sad nemoj da staneš baš blizu, znači čučni i stani pored TNT-a, da ne bi odleteo. To. Kaj?
Aaaa, ne radi nam damage. Čekaj, možda nas healuje ovaj TNT. Čekaj, mi ćemo sad to da testiramo. Gle, ovo, ja ću možda izgubim neki damage. Ne, pa ja ću ti pomoći. Ne, dosta, Marko, umreću. Aha, dobro. O, ti naporam više. Beži, be. Čuti tu. Jel te nahilalo? Jeste, healuje me, da. Mislim, nahilao mi jedno srce, ali svakako bolje nego da nam radi damage. Znači, za sljedeći stage nam trebaju kaktus i pesak, to sam definitivno vidjela. A mislim što je problem, zato što ne znamo kako ćemo to naći, jer mi sad nismo u pustinji, ali mislim da nam zapravo neće biti toliki problem. Ovdje ti je pjesak, dođi. Da, ima. Čekaj, ovdje ima pjeska, dođi. Znači, ja ću ti napraviti pomoć. Znači, gledaj koliko ima pjeska. Znači, samo tu... Ali znaš što je fora? Gledaj ovo, nećemo tako da radimo, nego ćemo ovdje. Da, mi smo sve ovo isto pokopali, čekaj. Aha, on može eksplodirati pod vodom, Sara. Ješ ti budalo, ti pustila. TNT, gledaj koliko blokova. Čekaj, mislim, ne treba nam puno, ali sve jedno. Ovaj nam neće, evo, hoću ja se skočit. Završili smo sa peskom. E, vidi, sad treba tall grass da razbijemo, visoku travu. E, pa to imamo tamo gore. Ovdje, da, ovdje. Ja treba se nahilojem, tako da ću ja da blavim ovdje. Evo da razbijem. 20 komada, kako je to moguće? Ja mislim da ti nema 20 komada, ali bošu brigati. Dobro, dođi Saroj, gledaj, ima ovdje. A daj meni neki TNT, mogo bi ja razbijat nešto. Oaj, tu jedan. Staj ih je tu, Mark. Ne! Saro, kako je ovo sad, kako je ovo bilo? Zato što pored kaktusa ne smije ništa da se nalazi i kaktus onda padne, razumeš? E, tako može, super. Razbij ga sada. Au, ja to nisam znao, Saro. Da! Čekaj, neka hila ovaj. To se meni... ovdje je nešto dole, super. Ovdje je nešto dolje. Šta trebamo napraviti ovdje, Saro? Znači, kad bismo... Treba da se... dole konačno, jer možemo... Tu ima stvari unutra, Saro. Pa mi smo skoro poginuli. Ali ništa nam se nije desilo, a mislim da su se stvari jedino uništile. I fale nam dva jubilarna komada, let's go! A ti si tamo, Saro! Tier 2! Upali smo! You have level 2! Ok, zapravo da vidimo šta nam TNT daje, to me živo zanima. Ovako, ja ću ostanem pored njega i da vidim šta ću dobiti. Čekaj. Dobila sam fire resistance, približi se i ti. Mislim da ovo daje neke efekte, ali ne znam koje. Opet sam dobila fire resistance, znači ovo nam daje neke efekte potiona. Ja sam dobio isto neki pickaxe, neki... Sad sam dobio nešto, čekaj. Ja sam dobila speed, oh my god, kako znaš koji dobiješ resistance? Vidim gore, ali ne znam šta znači. A, otvoriš inventory svoj i klikneš na knjigu ovu da bi zatvorio ovo i onda ćeš da vidiš sve to, razumeš? A, ja sam dobio lucky heist. E, to ne znam šta je tačno, iskreno nemam pojma. Lucky kao sreća i ovo za majnanje. Kao sreća u majnanje. Da, nemam pojma. E, sljedeće što nam treba je sandstone. To je dobro zato što smo u pustinji, tako da ćemo kao brzo da ga iskopamo. Tako da, rokaj sandstone, čak da ja hoću da me... Da, dobijemo još zapravo tih, bravo. Aj, Saro, još da ga postavi tu, bum! Biti, daj da nam nešto da. Gold ore, netherrack, nema šanse! Blackstone, gravel. A nema šanse, Marko, netherrack i blackstone i gold ore, znači ja odustajem od ovoga. Wow, netherrack. To je se računa ovaj gold ore uopšte, čekaj da vidimo. Taj crni, ja mislim da ne, znaš da je bilo sa resim. Ne, odustajemo, idemo da rastavimo onda da ubijem, vidi ja što skačem, šta? Pa dobila si onaj boost jump, jer imaš one strelice gore da ti idu. Da. E, to ti je boost jump, dva bloka možeš skočiti, ja mislim da. A, malo sam se zapalila, a, evo ih, skopaj ih, ti imaš pickaxe, mare. Čekaj, pa ima ih više tu. Top, imat ćemo pickaxe saman, super. Oj, pa mi Saro! Idemo u nether! Ja ne znam da li je ovo netherrack, ovo ovdje. Misliš to? A mislim da nije, ne znam. Daj sad što provati, nemoj ti da brineš. Možemo da snemo više, pa kao taman ćemo dužiti. Saro, pa ček se zapali, čovjek. Saro! Je, Marko, je! Kako smo?